U početku emisije molim vas jedan veliki aplauz za moje sjajne dame. Grupa Modrčice ponovo sa nama i na opšte zadovoljstvo i boga mi muške publike, a i ženske imali smo priliku da vidimo jedan sjajan nastup. Hvala Lea, mi se uvek sjajno osjećamo u vašoj emisiji za početak. Želim samo da kažem da kao i uvek volimo sve što je novo i sve što ima veze sa nama, neku novu informaciju da plasiramo upravo u tvojoj emisiji. Tako da ovom prilikom najavljujemo da radimo spot za novu pesmu Dodiri u mraku, da se radi novi kalendar grupe Models. I nešto vrlo interesantno, ja se nadam da ćemo idući put kad budemo gostovali kod tebe, ovoj divnoj publici u studiju imati šta da poklonimo, pošto grupa Models pravi svoj unikatni nakit. Tako da eto, draga publika, idući put ćemo biti prvi koji ćete dobiti naš nakit na poklon, tako da eto. Drago mi je da ste ponovo sa nama. Imam veliko zadovoljstvo. Pozdravim još jednu mladu damu. Kaća, zdravo, dobrodošla. Hvala, Lea, bolje te našla. Hvala puno na pozivu. Da, danas si povela i tvog, mogu slobodno kažem, drugara, je li tako, ili kolegu. Danas ćemo zajedno imati premijernu priliku u našoj emisiji da vidimo vaš zajednički spot. Na samom početku, kako je došlo do te stvari? Da, dva u jednom. On je moj drugar i kolega, zaista. Jako mi je drago što smo nas dvoje snimili duet koji se zaista mnogima dopao. I to je ispalo savršeno, ja sam zadovoljna. Vidjet ćemo naravno u tvojoj emisiji. Što se tiče nekih noviteta kod mene, čak ću izvesti kod tebe svoju novu pesmu sa Grand Festivala. Sjajno. Jer nakon... Jeste, jer si bila na putu posle festivala. Izvedbe moje nove pesme 9 meseci na Grand Festivalu, ja sam spakovala kofere i malo otputovala na put oko sveta. Malo posetila Kubu, Kanadu, Toronto i evo rešila da konačno krenem sa promocijom svoje nove pesme. Sjajno. Mada moram da se pohvalim da i bez
I bez promocije zaista zaživela je i dopala se. Sluša se, iako nisi bila tu. Sa nama i Nataša, zdravo Nataša, dobrodošla. Hvala, bolje smašla. I ti si se posle dužeg vremena pojavila na Grandovom festivalu i evo prilike da te ponovo vidimo i da promovišeš tu pesmu baš upravo kod mene. Pa ovako, sasvim neočekivano, iskreno nisam planirala da se pojavljujem na festivalu, međutim desilo se da se dogodi pesma, da mi se jako dopadne i eto, bukvalno dva dana pre, što kažu, završetka je odabira i svega toga, ja sam se odlučila, ušla u studio, otpevala pesmu i stvarno sam zadovoljna pesmom, onako je prava ženska, rekla bi. I uživat ćemo u prepodnevu. Jedna mlada dama po prvi put kod nas u emisiji, drugi put, oprosti, noć i dan zajedno, ali zdravo tebi pre svega. Ja mislim da je ipak bilo nedeljno popodne, pa sad kažem drugi put i jeste. Prvi put u jutarnjoj emisiji. Ja se izvinjam. Ali kako se slažeš s ovim momcima? Izašao je novi spot, novi CD i verujem da ćete sada punom parom krenuti dalje. Pa to nam je u planu. Eto, s ovim lepim vremenom mi smo izdali jedan singl koji se zove Shaker. To je onako jedna ljubavna, zavodljiva, koketna pesma. Inače se odlično slažemo, dobro funkcionišemo, hvala Bogu. Imamo još pesama u planu, imamo u planu da uradimo ceo album, ali o tom potom. Evo sad ćemo vam se predstaviti sa ovim, da kažem, sa ovom letnjom pesmom. Sjajno, znači grupa Noć i dan ponovo sa nama i verujem da ćemo uživati tokom jeste celog leta u vašim novim hitovima, posebno u spotu. Hvala. Mirko, zdravo i tebi, dobro mi došao. Hvala, bolje te našao, veliki pozdrav svim gledaocima. Šta ćemo danas premijerno vidjeti od tebe? Evo, do puta. Evo, čekali smo ga dosta dugo. Novi album, to je moj prvenac, ovako u jednom luksuznom pakovanju. Prodali smo prvi tiraž za 48 sati. Da li je moguće? Sjajno! Ja sam ostalim gostima, naravno sljedeći put kad se budemo vidjeti, ja se nadam da ću imati i vama da poklonim, ali ovo je za tebe. Hvala ti puno. I da ti se javno zahvalim što ti ješ imala razumevanje za mene i što si mi pomogla da moje pesme nađu put do publike. I nadalje ću se truditi ne samo da pomognem, već da promovišem stvarno tvoj prvi album i da se on zavrti tako dobro da bude i drugi, i treći, i četvrti, i peti. Kad stignemo do 10, onda ćemo da slavimo. Veliki aplauz za Mirka. Ako smo na početku emisije čuli samo Kaću, evo da vidimo kako si ti napravio pravi izbor da snimiš sa Kaćom. Naravno, duet, da li je tvoja karijera sad krenula onako uzlaznom linijom? Verujem da jeste. Pre svega, Lea, hvala na pozivu. Molim i drugi put. Pozdrav za publiku i moram ti reći da super izgledaš. O, hvala puno. Bići vam češće gosti izgledati. A što se tiče dueta, zna se već cijela priča o toj pesmi. Pesmu sam pisao ja. Muziku je radio Marko Drežnjak, Dečko iz Trstenika, a Moby Dick je radio produkciju i aranžman. Što se tiče izbora, nije mi bilo teško. Ja mislim da je Kaća pravi izbor za ovu pesmu. Što se pokazalo? Kaća skromno, naravno, i jeste, ne, na opšte zadovoljstvo, naravno, i slušalaca i gledalaca. Stvarno je sjajan duet. Ne, zaista, pesma jako lepa i meni je najdrže to što se meni dopala i što sam je zaista otpevala onako srcem. Euforično. Pa euforično, manje više onako, zato što je jako emotivna, osjećajna, tužna, zato što ja lažem njega, on laže meni, tako mi se međusobno lažemo. I tu nema mesta za euforiju, ali dobro. Ali ima za tugu, onako da se mnogi prepoznaju. Ali mnogi su se pronašli. Pa da, i to je neka vrsta euforije. Bane, tu sa nama, iza kamere, sve funkcioniše, pesma nije autobiografska, samo si je dobro iznela i autentično otpevala, tako da u tvom privatnom životu je sve okej, ili tako? Hvala Bogu. Evo. Pre nego što uživamo premijerno, posle dužeg vremena u vašoj numeri, hajde da čujem, Kaća nam je rekla da se divno provela, prava jedna opuštajuća turneja, znači bez nastupa. Da. Kakvi su vam planovi sada, Nataša? Ćeš ti raditi nešto tokom leta? Ja ću raditi puno, ali za svih ovih ne znam koliko godina, koliko sam tu gdje jesam. Nekoliko. Nekoliko. Da ne računamo. Da. Sam naučila da ne trebam da prepustim kao biće, ići ću. Svaki put se desi da kao pa ide ići ću u avgustu, pa krajem avgusta i na kraju ne odem.
i stalno rad, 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 tako da ovog puta... Odmor, odmor, odmor. Biće odmor, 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 ali zato kad se vratim, tu su ove, malte ne, ima možda nekih 5-6 dana slobodnih. Dobro je, neka je posao, ide, to je najvažnije. Tako da ću pre toga onako baš da se odmori. Dobro. Kako ćete vi provesti, ja ću pretpostavljam isto ravno? Pa, malo smo radoholici ovog leta, radit ćemo, kažem, evo uskoro se završava nova pesmica Dodiri u mraku, tako da to iziskuje puno energije i kreativnosti, pošto radimo spot za istu. Naravno, kalendar grupe Models, ljudi uvek očekuju da to bude onako baš dobro, tako da ni ovaj put ne smemo da posustanemo, moramo da opravdavamo na neki način ono što ljudi od nas očekuju i definitivno to iziskuje par dana rada i na kalendaru, tako da posle toga planiramo onako neku letnju turnejicu i to je to. Odlično. Kaća, ti si se odmorila, kako će izgledati tvoje leto? Da, ja se mjesec dana zaista odmarala, jako sam se odmorila, napunila baterije. Sad krećem eto sa promocijom nove pesme 9 mjeseci. Mogu da se pohvalim da zaista jako puno radim i volim svoj posao i samo neka bude tako. Odlično, jer ćete ići zajedno na neke nastupe ili... Pa da, ja sam rekla da smo dobili par ponuda za neke romske svadbe. Čula sam da je rade tamo jako popularno. U Milanu, šalim se. Pa zašto da ne? Zašto da ne? Dobro, treba napraviti taj lep spoj. To bi bio jako lep, interesantan nastup. Da, bit će sigurno posebno sada posle emisije, daćemo nekom dobru ideju. A sada pretpostavljam da se slažete posle dužeg vremena sa Nama je noć i dan, da čujemo njihovu pesmu i da idemo polako, da se služimo u sjajnom restoranu koji nam danas stiže iz Vrnjačke Banje. Promućaj i za sebe me serviraj, sa mnom se predoziraj, obožavam taj osjećaj. Ko šejkerom me promućaj i noć i dan me ne puštaj, želje mi ispunjavaj, obožavam taj osjećaj. Kocku leda, dodaj ti, neka jeza u meni proradi. Na sastojcima ti ne štedi, da ova noć nikada ne izbledi. Kocku leda, kocku leda, dodaj ti, neka jeza u meni proradi. Na poljubcima ti ne štedi, prepusti se i uživaj, nek vodite moj zagrljaj, sa mnom se predoziraj, jer imam isti osjećaj. Prepusti se i uživaj, nek vodite moj zagrljaj, sa mnom se predoziraj i nikad ne misli na kraj. Kocku leda, dodaj ti, neka jeza u meni proradi. Na sastojcima ti ne štedi, da ova noć nikada ne izbledi. Kocku leda, dodaj ti, neka jeza u meni proradi. Na poljubcima sebe i sebi.
kocku leda, kocku leda, dodaj ti, dodaj ti. Neka jeza u meni proradi, na sastojcima ti ne štedi. Da ova noć nikada ne izbledi. Neka jeza u meni proradi, na poljupcima ti ne štedi. Celu me noćas za sebe iseli. Evo momci iz grupe Noć i dan će mi se svakako pridružiti, a sada ćemo predstaviti i današnje goste koje nam stižu iz Vrnjačke Banje. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Predstavite nam se, a onda ćemo predstaviti što se nalazi na našoj trpezi i čime će se danas moji gosti služiti. Pre svega, dobar dan svima. Dakle, mi smo tu danas da predstavimo jedan novi objekat u Vrnjačkoj Banji. U pitanju je hotel Solaris Resort, koji onako predstavlja jako lep spoj modernog dizajna, prijatne atmosfere i kvaliteta usluge. Nudimo zaista obilje sadržaja u okviru svoje ponude, dakle, pored luksuzno opremljenih soba i apartmana, tu su restoran, ponuda za seminar, ekskluzivni wellness centar, sportsko-rekreativni sadržaj i tako dalje. I evo, u okviru naše ponude danas smo tu da prezentujemo i neke specijalitete iz našeg restorana i pozivamo naravno sve vaše goste da se posluže i uživaju u dobrom ukusu. Hoćemo svakako. Evo, ja pozivam Natašu i Kaću da mi se pridruže. Izvolite, da mi malo pomognete da vidimo šta se sve nalazi na trpezi i da pitamo naravno našeg kuvara, ovoga puta domaćina restorana. Ili imate tremu kad su ovako lepe dame u pitanju? Hvala, Boga mi ima. Boga mi imate, dobro. Hvala. A mi baš sad komentarišemo. Imamo tremu od ovih kalorija. A, dobro, verujem u svakom slučaju da ćete imati puno gosti, tako da ćete tu tremu razbiti, posebno kada su mlade dame u pitanju i to poznate. A sad nam predstavite šta se nalazi na ovoj divnoj, bogatoj trpezi i šta bi preporučili Kaći i Nataši za ovo prepodne. Ovde ima nešto lepo sa ove ovamo strane je niskokalorična hrana. Imamo piletinu u sosu od Dižona, imamo losos, imamo sa ove ovamo strane kanapeje sa pilećom salatom, sa kozicama, sve ono što je niskokalorično, ali ipak imamo ovde nešto malo i lepih stvari, pršuta sa mariniranim sirom, domaći gočki sir koji je odležao u ulju i tako, jedan fantastično lep spoj nacionalne i da kažem internacionalne hrane. Spojili smo obe kuhinje u jednu. Sjajno. E, sada da čujem, drage moje domaćice, šta spremate kod kuće i kako vam počinje subotnje prepodne? Ajde, Nataša, hoćeš ti prvo? Ja, dobro. Možda pokupim nešto tebe. Pa ovako, ne doručkujem baš. Dobro. Da to nije, ne evo, vada, prava nije prilika. Zdravo, ali počet ću da doručkujem. Već da. Od ove emisije. Uglavnom pijem dosta ceđenih sokova, to mi je onako nešto... Čime počinješ dan, je tako? Baš mi odgovara. Inače, ne volim meso, od onih sam što ne jedu meso, tako da ima tu svašta. Mada, mogla bi sve od ovoga, a kolači... Jao, dobro, to ćemo za kraj. Kaća, zašto bi se ti opredelila ovdje? Ja ovaj i doručkujem i ručam i večeram i tri puta dnevno užinam i... Ti si znači pravi gost onda za sve ovo. Da, zaista obožavam da jedem ovo divno, izgleda sigurno još ukusnije, ali probat ćemo. Ne obraćam pažnju na kalorije zato što se kasnije trudim da sve to potrošim ili treniram. Da. Ovaj, ali meni se ovde zaista sve dopada. Zaista ne znam zašto bi se odlučila. Molim vas, jedan veliki aplauz za Jelena Gostin iz Vrnjačke Banje. Mi ćemo uživati, služit će se naravno vašim specijalitetima kasnije u okviru emisije gde predstavljamo i govorimo o TV prodaji i reći ćemo i adresu i broj telefona na koji mogu da vas kontaktiraju svi naši gledalci. A sada, Kaća, sa nestrpljenjem očekujemo da ponovo čujemo tvoju pesmu sa festivala. Eto, po drugi put da je opet. Pre nego što izađem da dodam da je pesma 9 meseci zaista prava ženska pesma i da se, nažalost, mnoge žene pronašle jer je jako realna. Eto, ja bih samo voljela da obratite pažnju na reči i na muziku, zato što ja obožavam i ja sam ovo prosto morala da kažem, eto. Ajde, izvoli, a mi ćemo posle da komentarišemo neka. Izvoli.
ovo je prvi dan kako s tobom ne spavam i već se tako prazno osjećam. Nedelje sljedeće, moja tuga leteće, a kada devet mjeseci prođe, neću biti sama kada dođe. Čini crno, a ja srećna sam. Nedelje sljedeće, moja tuga leteće, a kada devet mjeseci prođe, neću biti sama kada dođeš. Hajde smiri se, popi koji uvalja se, iste ljubavi, novo srce rađa se, to je poklon tvoj, što se redko gledamo, sad kad pobegneš, nas te dvoje čekamo. Baraš pogled kad prelaziš ulicu, da li kroz najezdu srama još probadaš udicu. Loš ti je stisak ruke, lako te odaje, tvoje godine mlade, njima sve to pristaje. Prilaze ti ljudi, a brove i žita Isusana, nije kom se pišu, već kome je duša pogana. Tamo gde smo nekad bili mi, tu je sada soba izdaje. Kad muškarac jednu sam voli, sljedeća u startu piša je. Tamo gde smo nekad bili mi, sad tišina vodi glavnu reč. Kad muškarac usom nasluti, sljedeća u startu gubi meč. We'll be right back.
a nije živ. Prilaze ti ljudi, a brode im žita isusana. Nije kom se pišu, već kome je duša pokana. Tamo gde smo nekad bili mi, tu je sada soba izdaje. Kad muškarac jednom zavoli, sledeća u startu kiša je. Tamo gde smo nekad bili mi, sa tišina vodi glavno reč. Kad muškarac suzom nasluti, sledeća u startu gubi meč. Šta je život? Osmeh plači, uzdah diše. Vreme vraća tvoje ime gde se briše. Kad zažmurim, tiho lutam to prazdino. Lemoj njega i shvati mojim imenom. Kad bili mi, tu je sada soba izdaje. Kad muškarac jednom zavoli, sledeća u startu piša je. Tamo gde smo nekad bili mi, sa tišina vodi glavnu reč. Kad muškarac suzom nasluti, sledeća u startu gubi meč. Pravo lice puder sakrije, da se lažno smeješ, jasno je. Veliki bend Braće Dmitrović je sa nama, zdravo, dobrodošli. Krećemo u našu muzičku igru Ko otvara. Mirko, Nataša, Katarina, Noć i dan, Marija, izvolite, podijum je vaš. Krećemo, izvolite. Dajem sve više prigate, što se više volim, to manje imam te. Nekom će suze, nekom će biseri, uvek je tako bilo u ljubavi. Nekom će suze, nekom će biseri, uvek je tako bilo ljubavi. Bojim se da sklopim oči s mene, bojim se otići ćeš od mene. Dok je sanjam plave anđele što na tebe liče. Da nismo iz iste priče. Oh. Ako postoji jača ljubav, plaka ću što nisam mogla jače da te volim. Ako sam tebi danela bol, molim te, oprosti, nisam mogla da odolim. Jer tvoje reči su bile okrutne, i ja sam iste takve morala da vratim. Ja nisam znala da ćeš ti otići, i ne znam kako sada da te vratim. Ne daj da ljubav jedna nestane, da kojih ima malo na svetu. Znam da me voliš kao tebe ja, oprosti ko što sam ja oprostila. Ne daj da sreću za meni bol, jer boli ima previše na svetu. Znam da me voliš kao tebe ja, oprosti ko što sam ja
oprostila. Pušio prvu pljugu, a posle prve odmah i drugu. Jer tad, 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 tad sam bio mlad. S 14 sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio sve živo. Jer tad, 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 tad sam bio mlad. Kad dobijem batine nisam kukao, bio sam tučen i ja sam tukao. Jer da, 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 da sam bio mlad. Kad dobijem batine nisam kukao, bio sam tučen i ja sam tukao. Jer da, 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 da sam bio mlad. Jer da, sam bio mlad. Bili ste stvarno sjajni. Uživali smo u vašem živom pevanju, a sada tvoja pesma biše nešto malo brža ili... Biće malo brža. Pa, da zadržiš onda sve kolege na podijumu da ti pomognu u playbacku, a onda idemo da delimo nagrade. Jeste za? Vaši. Jeste. Natoša, izvoli, veliki aplauz za tebe. Hvala. Imaš podršku svih nas. Hvala. Reci, bio sam lud.
nek vreme suze briše, maži me prokleto, još noća si nikad više, zar još sumnjaš u to? To koliko ti značim, značeš kad ostaneš sam, sa sebe tvoj mir izvlačim, to je zadnje što ću da ti dam. To koliko ti značim, značeš kad ostaneš sam, sa sebe tvoj mir izvlačim, to je zadnje što ću da ti dam. Maži me prokleto, još noća si nikad više, zar još sumnjaš u to? To koliko ti značim, značeš kad ostaneš sam, sa sebe tvoj mir izvlačim, to je zadnje što ću da ti dam. To koliko ti značim, značeš kad ostaneš sam, sa sebe tvoj mir izvlačim, to je zadnje što ću da ti dam. Što ću da ti dam. To koliko ti značim, značeš kad ostaneš sam, sa sebe tvoj mir izvlačim, to je zadnje što ću da ti dam. Bravo! Imamo još jedan predlog, fantastičan. Ove tri mlade dame sada više nisu maturantkinje, već su onako casual opušteno obučene za jedan, eto tako, možemo slobodno da kažemo, običan letnji dan. To su tri modela. Molim vas aplauz. Možete malo i da prošetate. Dakle, belo, teget, crveno, malo preferira i mornarski. Kaća, ti sličnu kombinaciju imaš na sebi. Je tako, teget, belo. Da. Ono se nosi taj neki mornarski stil, opet je in. Pretpostavljam da vam se sviđa i ova crveno, teget, bela kombinacija. Ajmo i kažem. Evo, izvolite, tu su naravno i baletanke, ono što je za leto najudobnije, te tako, evo naša tri predloga. Ja slobodno mogu da kažem, hvala curama iz Glorije, ali slobodno mogu da kažem, znači za maturtsko jutro. Se slažete posle štikli, baletanke, lepršave haljinice, hvala vam cure, bile ste divne. Eto još jednog predloga. A mi pre nego što uživamo u vašem zajedničkom spotu, idemo još jednom na krug pitanja, dakle noć i dan ponovo sa nama. Nadam se da ćemo se družiti do kraja ove letnje sezone, da ćemo imati priliku da vidimo uskoro i vaš spot. Tako je, mi smo spot već uradili, danas smo premijerno hteli da predstavimo novu pesmu Shaker, jeste onako playback da to bude. Biće prilike pa ćemo se vratiti da pustimo i spot kod vas. Eto, ja bih samo da iskoristim priliku da se zahvalim svim našim saradnicima koji su učestvovali na realizaciji pesme Shaker, autor pesme, muziku i tekst je radio Rama Demir, aranžman je radio Zoran Tutunović, izvršna produkcija Aleksandar Saša Vasović, a spot smo radili u produkciji Saša Alhameda i naravno pozdravljamo i njega i celu ekipu jer smo uživali snimajući spot i zabavljali se na nekoliko lokacija ovde po Beogradu. Sjajno, premijera, ja se nadam u demisiju oko nas. Tebi, Mirko, danas u emisiji ništa nisam poklonila, ali poklonit ćeš ti nama jednu novu pesmu koju ćemo premijerno čuti u našoj emisiji. Pesma Zrno, naslovna numera sa CD-a, simboličnog naziva, jer je to samo zrno onoga šta će te publici da da. Sa nestrpljenjem očekujemo i navijamo za tebe kao i sve ove godine. Veliki aplauz i izvoli, Mirko. Hvala.
san pred svima, ja sam noćas postavljen. Iako ranjen sebe nosim na duši, s ovog sveta lako odstranjen. Ne brini mila, ja neću im dati tobom dušu da zadovolje. Iako grešna, ipak moja si bila, sve što volim to me ubije. Ja sreću više i ne vidim, sve oko mene se boji u crno i nemam kome da zavidim, od mene je ostalo zrno. Ja sreću više i ne vidim, mali sam dečak koga svi lome. Iako svesno gledam u poraz, ja ću na kraju opet po svome. Neka vetar me nosi tamo gde je hladnije, gde mi je bilo toplo, moja duša se smrzla, zama tamo nek se zagreje. Sada neka mi sude i neka se site, ja ću dalje kako umem i znam. Ti idi svome sramu, a ja ću svom paklu, jer za raj nisam doteran. Ja sreću više i ne vidim, sve oko mene se boji u crno i nemam kome da zavidim, od mene je ostalo zrno. Ja sreću više i ne vidim, mali sam dečak koga svi lome. Iako svesno gledam u poraz, ja ću na kraju opet po svome. Ako te ikad neko pita, reci da loš sam ja. Svima prećuti, a u sebi bar priznaj, da tvojim grehom drugi nazdravlja. Ja sreću više i ne vidim, sve oko mene se boji u crno i nemam kome da zavidim, od mene je ostalo zrno. Ja sreću više i ne vidim, mali sam dečak koga svi lome. Iako svesno gledam u poraj, ja ću na kraju opet po svome. Ja ću na kraju. Bravo! Mirko, završio si pesmu, ali nedostaje onaj deo, je li tako, a to je da? Ja ću na kraju opet po svome, da, ali taj kraj je baš namjerno ostavljen tako, zato što ću ja pokazati do tog kraja još mnogo toga. Jeste, i da se svi prepoznaju koji imaju sličan stav kao ti i da nastave zaista po svome, jer je to, naravno, da si ti ja u pitanju jedan, najbolji to put. To slobodno mogu da kažem, jedan od najboljih primjera mlađe generacije, kad čovjek nešto mnogo voli, kad želi, kad se puno trudi, radi, onda i uspe. Ja sam uspeo da sa svojih 29 godina, u poslu sam od 15. to je jako važno da kažem, znači za 14 godina sam uspeo da zaradim sam svoj studio, da kao pevač obiđem celu Evropu, da sarađujem sa svim značajnim imenima naše scene, da postanem jedan od top 5 autora ove zemlje. I evo sada sam ponosan vlasnik CD-a koji je kao prvi prodat u dva tiraža i treći ću... Čestite mu ti, samo nastavite. Hvala. Mogućice, kada krećete sa slikanjem za kalendar, je li otvoreno ovo, je li moguće da vas neko i obiđe dok se slikate ili ne? Pa ne, mi to onako čekamo da se napravi finalni proizvod, pa onda ljudi mogu da vide ovaj naš rad. Ja sam već sve pomenula što sam trebala da pomenem, hvala ti na tome. Eto, jedino da pozdravimo Sherry Hill, koji je zadužen da nas tri ovako blistamo danas u toj emisiji. I zaista i blistate. Nataša,
Lepo se provedi na već planiranom odmoru i dođi nam, jer mi ćemo raditi u to vreme kada se ti vratiš. A za kraj uživamo, jel tako, Kaća, u vašem spotu i nadam se da ćemo se družiti i kroz nedeljno popodne, jer ovo je postala pravi hit, a boga mi i ova 9 meseci, te tako. Očekujem vas u nekoj od narednih emisija. Dakle, Kaća, kako bi najavila ovaj spot, ili ti, naravno, ili ti za kraj, jel? Da, pa najoriginalnije da i samo za vas. Slažim još jednom. Spot, slažim još jednom. U pitanju je naravno samo naziv spota. Oni ne da ne lažu, nego su najveći profesionalci koje ja poznajem i molim vas da ih pozdravimo. Hvala. A vama, poštovani gledalci, želim prijatno, naravno, subotnje prepodne, boga mi i popodne. Ostanite uz televiziju Pink, sutra se vidimo ponovo u emisiji Nedeljno popodne. Ostanite u dobrom raspoloženju i uživajte u ovom vikendu. Prijatno i doviđenja. Snow.